od kokica ili same kokice? Kokice? O, super! Dakle, treba mi zrna za kokice. Sipat ću ih u toster. Tu će se sigurno brzo spremiti. A sada uključujem. O, već čujem kako zrna pucaju. Izgleda da nešto nije u redu. Wow! Hvatam! Nevjerovatno, napravila sam tostove od kokica. Jel, izvini, bako. Dakle, stavit ću tost na tanjir i preliću ga čokoladnim sirupom. Čokolade nikad nije dosta. A sad ću dodati što više žele bombona. Prvo, žele trake. Sandy ih obožava. Zatim, žele nudle. I na kraju još jedan sloj čokolade. Pokrivam sve drugim tostom i to je to. Svaka čast, unuko. A gde sam ja stala? O, tačno. A već sam nabola kukuruzna štapić. A sad ga treba ugrejati. Uradit ću to iznad sveće. O, da. Pogledajte, odlično mi ide. Wow! Super, bako! Da, ja sam genijalna baka.